Dolaze znači pune cuki. Nije ovako, pogledajte. Ne stojite ovako pa dolo. Razumete? A sada kad podignete partner da vas prođe i onda hoćete ga baciti, pa ne možete ga baciti. Znači, ako stojite okrenuti paralelno partnerovoj ruci kada partner dođe, ovako, i ako je ovdje dole, u momentu kada dignete on vas prođe i ne možete više ga baciti. Dole mora bude ovdje, ispred vas. E sad, gledajte, morate da čekate da njegova ruka sa nožem dođe skoro do vas, naravno to nije lako. A pri tom morate nogu da, ako stojite ovako, znači da vam je ukrštena noga napred, tako da on kad krene, stane sa istom nogom napred i ovo stoji sve ukršteno. Znači ako stojite ovako, znači se, dok ovo dolazi, ova noga ide uposu unazad, zadnja noga ide uposu unazad. Znači dešava se ovo. Telo ostavljam kao iluziju da, bi, da on ne bi promenio naprijed, vrati se na naprijed. Zatim, u momentu kad je ovo stiglo, ovo tera njegovu ruku dole. Gledajte. Da li vidite? Još jedno. Ovo u ovom momentu tera dole. Kada povučete ovu nogu, dodaje se druga ruka, gledajte. Tako je praktično ovo. Da li vidite? Ovo je sad ispred mene. Još jedan red. Zadnja noga tu. Dođe tu i strane. Zadnja noga tu. Ovo je sad ispred mene i moj centar gleda u njega. Ajde pravaj, kuda dolazi taj nož? On može dođe pravo. Može dođe, pusti mi nož. Može dođe pravo, može dođe malo sa strane, može dođe od ozdo na gore i tako dalje. Kada se pokrete, lagano sam, ova ruka ide iznutra, sa unutrašnje strane ose i poklapa poglavticu iznutra, ovako. Znači, gledajte još jedno. Ovo se dešava. Naravno, ja sam sad stavio drugačije, pogledajte ću potak kretenje za to drugačije stajanje. Znači, gledamo samo, ovo ide iznutra i poklapa ovamo. Tako da ako je krenuo na gore, ja ga iznutra poklopim i zaustavim, mislim zaustavim, ne da mu težinom ruke sa donje strane, da on to digne gore. Do iz druge strane, dajte. Znači odavde. I sad ova ruka koja uradi ovo, ona ga i okrene malo. Tako da kad se doda ova ruka, ja još nisam pomerio ovu nogu, ova noga je bi morala da bude pomera ovamo, pokazujem ruke. Ova ruka sada odavde dodaje ovo. Sa kolenima vašim koje dižete. Gledajte. Vidite, moja kolena su dole i moje ruke su dole, a on je sa strane pored mene, ili druge strane. Da li vidite? Ja se sad okrećem, ovo je sad već nastavak. Dajte. Pravi, ispred dole. Sada, ovo uvrćete i ovom rukom dižete gore u ovu poziciju. Međutim, sada ako odavde hoćete bacite partnera, to nije dovoljno. Zato što ovako ruka ide na njegovu liniju po kojoj se kreće, nije dovoljno dobro. Znači, posle ovog odavde podizanja, ovo morate da uvrnete, pošto je njegov tok ovamo, da uvrnete i tu gde pokazuje nož, da uvrnete na tamo. Znači dole i na tamo. To me čuva prvo od one ruke tamo, a ovako sam ga doveo na moju putanju. I sad evo. Gledajte što. No? Gledajte. Dole. Morate ovde da dođete. Tako je. To je ovaj. Dole. Gore. A nije ovaj, dole, gore, tamo, tamo on hodi.
Znači, u ovoj poziciji sam rekao da treba da stojite ovako. Pošto noge dižu, ruke ne mogu mnogo da dignu, on je mnogo težak. Ne mogu da njega rukama da dignu. Ja mogu da ostavim ruke i da dignem nogama koliko mi treba. Ali rukama ja njega ne mogu da dignem, pošto je mnogo težak. I ne treba da dižete rukama. Znači, ovde je bilo, u ovoj poziciji je bilo dole, kolena su vam dole, i u ovoj poziciji dižu vaša kolena. Ruke su tu. E sad, kad kolena dođu skoro do kraja, podignite ovu nogu, jer onda možete ovom nogom da potonete na vašu liniju i da ga bacite vašom težinom. Znači, problem je, ne možete ovako da ga bacite, nemate dovoljno energije da ga bacite. Morate da ovo podignete i da bacite. Da li vidite gde sam ga bacio? Ja sam ga bacio tu, da bi se on kotiljao tamo. Da bi na svoje strane. Ove, nije ovo. Onda on hod. Dođe još jedno. Morate da spustite, da podignete i da spustite. Znači, spustite, podignete, spustite. Spustite, dignete, spustite. Dok partnera bacate, nož ne ide ovako. Dole, gore, on kad pada, ovako vaš stomak. Nož treba da stoji pored vas kada. Znači, gledajte, gledajte, dole, gore, dole. Da li vidite gdje nož? Nož je daleko od mene. Probajte koleno. Vi hoćete partnera odavde da bacite ovako. Noge vam stoje, pogotovo zadnje vam stoji pravo i vi naginjete telo. A vi u stvari treba da uradite dole, gore, dole. Morate, kad zamahnete celom ovom stranom, morate dodete dole. Znači pogledajte, dole, gore, dole. Da biste mogli da odete dole, morate da podignete petu. A koleno da spustite dole. Ako podignete petu, a ostavljeno koleno pravo, izbacit će vas izuzetno teže. Znači pogledajte, dole, gore, da li vidite? Dole, gore, dole. Ovo vam treba da biste bacili kako je. Gledajte, dole, gore, dole. Gledajte, gledajte u ritmu. Gde gubite ritam? Vi uradite dole i gore. I onda gore zadržite partnera suviše dugo. A ne zaboravite, dok vi stojite, partner putuje. Vi uradite ovo, gledajte. I on putuje, ali vi čim podignete, morate odmah da spustite dole. Kao što je ovo jedan, ovo je odmah dva. Da on ne prođe vaše telo, jer kad vam prođe telo, lagano samo, vi onda osjećate da prolazi i onda hoćete ovom rukom da gurnete ovako. Razumete, no? I naravno, ništa se ne desi. Vi treba da uradite ovakav pokret rukama. Znači, dole, gore, dole. A ne dole, gore, pa ovako. Ovo je bez veze. Znači, dole, gore, dole. Vaktovi su vam dole. Vi treba ga spustite, ne treba ga gurnete. Jer ako gurate, ovo je tok kroz partnerovu ruku, ako gurate, sečete njegov tok. I treba to da spustite. Znači, ne smete da ga dugo zadržite u ovoj poziciji. Znači, treba da uradite ovako. Dole, gore, opa, dole. Dajte. Dole, gore, dole. Dole. Pravite. Stojim ovako i kad on stane, stane tako da su nam ukrštene noge iste. I tada sam rekao, lagano vrati se, rekao sam da je kretanje zadnja, prednja i bacanje. Međutim, pretpostavimo da on dolazi ovako, a ja sad stojim ovako. U ovoj poziciji treba se pokrenuti ovako. Prednja, zadnja i bacanje. Znači, gledajte. Prednja, zadnja i bacanje. Ruke i gornji deo tela stoji isto. I prvo stanete tako da vam noge stoje ovako, a onda da vam noge stoje ovako i da idete na jednu i na drugu stranu. Ajmo.
Здравствуйте.